To mi je zadnje. Da. Nema više. Tegle tenca. Jebo te gledaj, ima višnjac. Da, nema više, pitaj. Evo je te opet doma. Dečki žive. Imaš ti gore u autu. Evo peljamo doma. Od peljeće, od peljeće se on sam. Nema me jeba, bude sve znak. Vule, ne moraš voziti. Kako ne mogu? Nema me. Jesi vidio? Jesi vidio šta je majster bohte? Ne vrem prekrenuti je vrem ti krv. Ne vrem. Ne vrem prekrenuti je vrem ti solic. Oh! Jel igramo? Čekaj malo igre, ti sad. E, da te počnem to što bilo, ti ćeš voliti malo, malo. Da, malo. Daj, na to ćeš. E, pa ja igram nogom. Pa igraj. Ajde. Ajde. S kim igram? S njim. Ali ja sam sa sobom. Sa sobom ćeš igrati, da. Daj, ajde, kada ćeš igrati s njim? Ajde. Daj. Kako ne, daj plantak i slabi, daj se igrati. Gledamo ti više. Ne vrem igrati, ja sam umar. Dobre, te nakonec, kako sam ja i tu. Čista mlad. Gle, kuro je pička, ja matina, džubre jedno, veli da more spavat po nje koliko hoću i sad se džubre ne odgovara. A ovo je kad mi daje krivi broj. Ko? Ovo je, ovaj mađan bok te ove, šta? Koji ti broj dao? Šta moraš očekivati od mađara? Koji ti broj dao? Ma tamo mi ne znam, neki 0.92. Ima što slagat gubu ti opet zvuk. Ne, pa ima 0.96 broj. Ma da, o, 0.96 broj. Ma 0.6 je u tim pa. 0.6 je u ovom. Šta? Da. 7.5.6.4.9. Da. Neće mi pažiš jebote. Oooo. Ne bi ih broj. Nije dobro. Šta ti? Od čega? Čekaj, šta ti je? Zato ti je cigarete na ovaj pušti išao. A nisi gledao na televizor da cigarete ti malo, opa. Zašto pušiš toliko? Budi ti kosa odpao. Ne bi bio čelo. Otpaš će mi kosa, nove porezno.